Deste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, mi nastavljamo sa Minecraftom. Pa ajmo napolje, onu radionicu smo tamo počeli. Završili smo neke stvari, stavili smo ciglu okolo. O ne, neka creeper. Dođi vamo, proklet bio. Ne, nemoj da pukneš. Ne. Ne. Nemoj da pukneš slučajno, bravo. Super, uspio sam da ga ubijem i dobio sam i baru. Pa od ovog baruta mogu praviti dinamit, ali samo da vidim imali ih još negdje, ne. Ok, danas ćemo nastaviti ovdje sa izgradnjom ovoga. Opa, jel se to čuje opet negdje creeper? Kao da sam čuo zvuk skeletona. Ne, eno ga pauk. A ne mogu, moram da ih pobijem prvo, da mi ne bi smetali. Ne mogu da gradim kod čovjek. Opa, dođi ti vamo. Robine Hoodu, dođi vamo. Sad ću te da ja da ubijem. Barabo jedna, ti ćeš mene da diraš. Ajmo vamo. Samo da vidim da li imam sekiru u rukama. A okej, imam. Pošto moram ovdje da raskopam, nema veze, to ću kasnije napraviti. Isto kako je bilo. I njega. Pa dođi vamo, pa odmah si ušao unutra. Nisam još napravio ni krov. Ma imu na jedan. Proklet bio. Čekaj. Samo da vidim. Ovdje ćemo ovako stavimo da bi mogli da se popenjemo. I da vidimo kako ćemo krov napraviti. Pa vjerovatno će napraviti krov kao i na kući. Jedva se popeh ovdje. Čekaj. Ajde ovako da znamo otprilike gdje. Nema veze, to ćemo kasnije prepraviti. I samo da vidim. Naprimjer ovako da krenemo. Kao što smo na kući radili. Ja mislim da će da bude tako lepo. Opa. Ali ovu šumu moram skidati zato što će da mi smeta mnogo. Čekaj. To je to. Sad ćemo da vidimo da li su iste obe strane. Ako su iste, neće imati problem s krovom. Ako nisu, imat ću problemčića. Zato što ne mogu da raspodijelim krov kako treba. Ok. Za ovo će mi trebati sigurno još drveta. Dobro, ali otići ćemo po drvo, ali za sad imamo. Ok, a imamo i blizu ovo drvo. Samo ne vidim. Ok, uzeo sam makaze. Ajde dopisim ovo lišće ovdje koje mi smeta. Zato sam i napravio ove makaze. Koje brzo se ču lišće. Ok. Ajde pokupimo ovo. Šta je ovo lišće neko. Samo da vidim. Pa ajmo dalje. Znači idemo ovako. Za još jedan red uviz. Samo da vidimo, ovo je posljednja na ovoj strani. Idemo ponovo. Ok, ovaj krov će baš da bude visok, čovječ. Ne znam zašto, ali baš će da bude visok, ali dobro, možda i ne bude to ružno. Super. Super, super, super. Završili smo ovu stranu. Ajmo sad na sljedeću. Ostalo nam je još 15 ovih drvenih daski ili kako već. Samo da vidim. Ok. To smo stavili. I da li ćemo imati dovoljno? Izgleda da hoćemo. Samo da uzmemo ovo drvo. Mislim za ovaj prvi neki. Jao, pa ovdje mi nije isto. Čekaj. A kako nisu iste obe strane? Ne verujem. 1, 2, 3, 4, 5. Nema vese. Ovako ćemo. Otići ćemo skroz na drugu stranu, pošto ovako, kao što smo krenuli, krov nam se uopšte neće slagati, pa ćemo mi skinuti ovu najgornju, pa ćemo to napraviti kasnije od betona drugačije, ali nema veze, za sad neka ga ovako, i ovo ćemo skinuti. Ok, ja mislim sada je isto, jeste, vamo 3, 1, 2, 3, i tamo 1, 2, 3, samo da vidim, 1, 2, 3, samo da vidim. 1, 2. A kako nije isto, ne mogu da verujem, stani. 1, ajde tu. Uš, to padoh, čoveče. Nešto mi ne ide danas Minecraft, ali dobro. Nema veze, ima i tih dana kad ne ide. Morate i tada graditi nešto. Stani, 1, 2, 3, 4. Znači 4. A ovdje ide, samo da vidim. 1, 2, 3, 4. Pa 4, da. Tamo 1, 2, 3, 4. Ajde da vidimo sljedeću stranu. 1, 2, okej, pa to sam samo ja pogrešio.
slaže mi se sve, nego samo nisam lepo stavio drvo. E, čekaj. Da li će ova sekira izdržati još ovaj napor? Naravno da hoće. E, okej, to je taj krov. Samo da vidim koliko imam drveta, ja. E, imam ovo daske od smrkve, okej, a nećemo to. Ajmo, idemo još drveta da nabavimo, pošto... E, samo da vidim. Okej, ovo smo radili ono prvo što je trebalo. E, pokupimo ovo lišće i da ga stavimo tamo u kovčeg, pošto nam sad nije potrebno. I idemo da uzmemo, da vidimo da li imamo... Ne, gdje si? Joj, oni su unutra. A da li je moguće opet da su unutra? Dva pauka i jedan ovaj. Dođi vamo. Čekaj. Dođi vamo, prokletnici jedni. Zašto mi ulazite u kuću? E, okej, jednog sam ubio, sad smijem slobodno da uđem. Dođi vamo, pauče, prokleti, tu si htio paučinu da razlačiš. E, pa neće moći. E, čekaj, da odstranim ove stvari koje nam nisu potrebne. E, šta mi... Okej, ova mi je puna. Ajmo, pa ne znam, barut mi nije potreban, ali u stvari barut sam mogao da stavim vamo, pošto mi je to potrebno. Ovako, i metal ovdje da vratim. A ove stvari neke nebitne, pa da vidimo šta imamo tu, lišće, radnu tablu koju ćemo klinati sad, radna tabla, dugme, ajmo, ovaj krap ne treba nam, vrata nam ne trebaju, šta nam još ne treba? Pa za sad nam i ne treba štab za pecanje, šta će nam štab za pecanje? E, sani, drveta koliko ja vidim ovdje, ja nemam. Znači moram da idem da sečem drvo. Ali vidim da mi je ova sekira pri kraju. Ok, stavit ćemo je tu. I moramo napraviti sekiru. Pošto moramo da idemo da sečemo dosta drveta. E, stani ovako. Ajde, napravit ćemo... Pa, ajde dve sekire. Ok, samo da vidim da li imam dovoljno kamena za dve. Nemam. Imam, u stvari, imam. Uvijek pogrešim. E, ok, ajde da pokupim ovo. I samo da vidim da li ima mjesta za drvo. Pa ima. Ok, ima mjesta. I samo što sam još htio. Ajde uzmem ovu paučinu da se ne izgubi. Htio sam da uzmem... ovdje sam imao drvo. Mladi hrast. Mladi hrast. Ok. Mlada breza. Ok. I to da uzmem da sadim. Pošto... E, nego oko. Ok. Oko moje crno oko. Ovo će skoro noć, ali nema veze. Ajmo prvo da uzmemo da zasadimo drvo ovo. Pošto smo isekli svo drvo ovdje u blizini nas i nemamo, čovječe, nigdje drveta okolo. Pa moramo negdje početi da sadimo drvo da bih imali drveta. Da uzimamo i da pravimo nešto od njega. Ovako nećemo nigdje stići. E, čekaj. Da vidim gdje mi je još drvo. I ajde i ovo drvo. Ja mislim da je ovo drvo koje sad držim u ruci, da je to ono drvo, ovo, obično ovdje, a ona breza da je to ono belo drvo koje sad trenutno ne koristimo, ali nema veze, nju ćemo da zasadimo. Prase, jel sme ovdje da stoji? Odobrava prase. Čutanje je znak odobravanja. Okej, ajmo ovako, posadit ćemo svugdje okolo ovdje drvo. Okej, ovdje gdje nema isto drveta, što ne bih posadili? Oco, jel mogu da posadim na tvoju glavu? Ne mogu. Pokušao sam, samo sam pokušao. E, čekaj. Samo da vidim koliko još imam drveta. Okej, ja mislim da sam nakupio, baš sam dosta posadio drveta i bit će ovdje ekstra za seču drveta. Hajde da posadim ovo dok god ima, zato što je skoro blizu noć i ne mogu da sečem drvo po noći, napadat će mi kriperi. Tako da ćemo otići da prespavamo tu noć. E, samo ne znam kojom brzinom rastu ova drva. Ali nebitno je. Ja dok budem radio neke druge stvari, one će rasti i bit će puno. Okej, ne znam da li ovdje da kvarim ovu livadu. Možda sam i mogao. Ajmo ovako, šta ima veze? Sadimo gdje god stignemo. Drveta nikad dosta u Minecraftu. Okej, samo ne znam... Da li ću ja napravim problem ovim životinjama? Možda i neću.
E, okej, i ajde da posadimo malo ovog bijelog drveta. Okej, posadit ćemo ovo sve i idemo da spavamo. Ajmo malo da potrčimo, pošto verovatno već creeperi gledaju nas. Ja, samo da vidim. Okej, radionica je tu. Idem da spavam, ako mi neko već nema u kući. Nema. Niko nije pokušao da obije kuću. Neverovatno za sad. I što me nerviraju ova vrata što se brzo zatvaraju. E, čekaj. Odo ja da spavam. Okej, spavali smo. I nastavljamo dalje. E, samo da vidim. Sekire, ja sam sekire napravio. Ja sam napravio kamene sekire. Jao bože. Zašto će mi kamene sekire kad imam metal? Čekaj. Sad ćemo da uzmemo metala ovdje. Pošto su metalne sekire mnogo izdržljivije. E, samo da vidim gdje mi je metal. Okej. Sad ćemo napravimo metalne sekire. Imam li još dva štapa? Ima, super. Dve metalne sekire i s njima ćemo ići da sečemo drva. E, samo ovako. Gdje mi je metal? E, tu je. Ajde samo oduzmem da pojedem nešto, pošto sam gladan mnogo. Tri krumpira sam morao da pojedem. Bože, sačuj, nikad mi se to nije desilo. E, idemo da sečemo šumu. Gdje ćemo da idemo? Pa ja bih najradije negdje otišao, samo da vidim. Ovako. Pa tamo negdje. Okej, bašta nam je rodila. Šta imamo tu? Okej, imamo lubenice. Šta je ovo? A, ova bre, kak se zove? Bundeva. Okej, dobili smo i bundevu. Dobili smo neke nove stvari. Ali dobro. To ćemo kasnije raditi s njima nešto. E, okej, zato sam i napravio dve nove sekire. Da idemo da nađemo još drveta. Ovoga puta ćemo uzeti baš dosta drveta, pošto imamo baš problema s drvetom. Znači, drvo nam je non stop potrebno i morat ćemo baš dosta da ga nasječemo. Je, samo da ne odem ja od kuće baš daleko, da se izgubim ponovo. Pre sam jednom izgubio kuću, ali to dok nisam znao baš da igram Minecraft. Mislim, ne znam ja nešto ni sada igram Minecraft, ali trudim se. Učim iz epizode u epizodu. Je, čekaj. Stani bre, tamo je meni kuća, ne bih ja nju da zagubim. Moja kuća putujuća. E, samo da vidimo ovako. Ajde da pokupimo, sad ću da proverim koliko sam uzeo drveta. Ajde još ovo di sječemo, pa da vidimo koliko smo uzeli drveta. Negdje ja bih volio da sam uzeo 64, ali ja mislim do sad da nisam mogao to da uzmem. Samo da vidim koliko sam uzeo, 35. Znači malo više od pola od moje zamisli. Ali dobro, evo sad ćemo uzeti tih 64 i sve ćemo ih pretvoriti u daske. Mislim da mi neće toliko trebati drveta da završim radionicu, ali eto. Je, samo da vidim, da imamo još slobodno drvo neko. Okej, ti si slobodno. I moramo i ovo lišće skinuti, zato što se u lišću nalaze plodovi koje mogu kasnije saditi i ponovo obnavljati ove šume. Stani, gdje imamo još drvo? A, pitan gdje imamo još drvo. Drveta gdje god pogledaš. E, stani. Ajmo još... Ajmo i ovo drvo da uradimo. Okej. Uzet ćemo i ovo drvo i sad ćemo da proverimo koliko imamo. 63. Znači, fali nam još jedna od one naše cifre koje smo zamislili. Aj, slomit ćemo i ovo drvo. Mislim, isjećit ćemo ga. I to je to. Sad ćemo uzeti ovo svo drvo i pretvoriti ga u daske. Okej, koliko drveta, čovječe. Ajmo malo, potrčimo. Mnogo smo spori, bre. E, idemo da završimo ovu radionicu. Samo da vidim kako će to da izgleda. Vjerovatno će staviti betonski krov. Okej. Ja, samo mi fali ovdje ovako. Samo da vidim. Okej, super. Mogu da radim plafon odavde, znači ne moram ništa da se penjem, niti bilo šta da izmišljam. Jednostavno mogu odavde. Dovoljno sam visok za to. E, stani. Prvo ćemo raditi plafon, pa ćemo ići na krov.
Kasnije planiram poslove radionice, pa ne znam šta bih mogao još da radim. Pravit ću verovatno štalu i obore za životinje i radit ćemo nešto malo novije sa redstoneom ili tako to, sa crvenim kamenom. Ušto me nešto glas bode, ne znam zašto. E, stani, ovako ćemo i zatvorit ćemo to. Da li ostavimo ovako kao kabriolet da bude, znate ono kola kabriolet, nema i krova. Ali beži, šta ću kad počne kiša ili grad, nema mi pomoći. Čekaj, čoče, a da, imam drvete, ja se uvijek brinem za ovo drvo, jer ako nemam ponovo drveta, ali sad smo nasjetli mnogo, mnogo drveta. Opa, nećeš moći tako, brate. Evo ovako, sad smo nasjetli baš mnogo drveta i nećemo imati problem s njim. Kako mašin, čovječ, kako sam neprecizan, kad bi ovako na kanterima bio neprecizan, ne bi ubio nikoga. E, stani. E, zatvorili smo. Ima dovoljno prozora, samo da vidim, ja bih da napravim, ok, ovako malo, 24, ajde, ok, uzet ćemo ovo drvo i treba da odemo po ugalj. Čoveč, što su ova vrata, nerviraju me, odaj bre, znači skinut ću stvarno ova vrata ako me budu ovako nervirala u buduće, ali mora da neće, mora da malo da uvežbam bolje. Moram brzo, totalno da uđem u kuću. E, uzet ćemo ovdje, šta mi biše treba? Ja mislim ugalj. Da. Ugalj da bih napravio baklje, pošto mi kuća onako malo dobro je, vidi se u njoj sve. Mislim, ne kuća, nego ova radionica, vidi se sve u njoj. Ali nije to to, znači treba malo baklje da se stavi da bi se vidjelo bolje. Evo ovako. Napravili smo i radnu tablu, ona će sigurno trebati u ovoj radionici. Pa nema veze, za početak stavit ćemo je ovdje, pa ćemo je kasnije premještati. E, samo da vidim, ajde da napravimo baklji, samo da vidimo koliko ćemo moći baklji od ovoga da napravimo. 52, nije mi trebalo toliko, ali nema veze. E, sad ćemo ove baklje stavimo ovdje i da vidimo, čovječe, ja sam već imao baklji, a nema veze, šta ima veze. E, stani. Ovako, to ćemo skinuti i ne znam da li da stavimo ovako po ovim ćoškovima, možda će se bolje vidjeti ovako, ovako stavim, jesam i stani. Znači unutrašnja strana i tu ćemo staviti ovako i to je to, to će biti ta radionica. I samo da vidim šta mi je još potrebno ovdje, potreban mi je kamen. Opa, potreban mi je kamen, a kamena imam dosta, mislim nemam tamo u kući, nemam nigde, ali imam ga u rudniku, tako da ću otići u rudnik, ali mislim da neću morati da kopam kamen uopšte, zato što sam ga ostavio u jednoj, čekaj da vidim da li ima šta ovdje, nema, zato što sam ga ostavio u jednom kovčegu dole, ja mislim da znam gdje je taj kovčeg, nisam odavno bio u rudniku, ali mislim da će se snaći. Mislim da je to ovdje, znači u ovom donjem rudniku, gdje smo sišli. Opa, čuje se nešto. Dođi, dođi. I koliko vas je se nakupilo od kad nisam bio ovdje. Dođi, dođi. Lupane jedan. Čekaj, mora da ih pobijem. Uđ, padni u tu lavu, prokletniče. Dođi, dođi. Ajde. Ajde, prepenji se, smotan bio. E, čekaj, okej, okay. Ajmo vamo gdje smo krenuli mi. Ja mislim da sam to vamo napravio. Okej, okay, šta se to čuje? Opet ona zelena živuljka. Dođi vamo. Od koje se prave mnogo male živuljkice, koje prave probleme. Dođi, dođi. Okej, okay, rešio sam se i nje. E, stani, ja mislim da sam ovdje ostavio kamen. Jeste. Znači, mnogo kamena sam ostavio, imam dobro pamćenje, čovječe. E, čekaj, ajmo neke stvari da odstranimo ovdje koje nam sad nisu potrebne, pa ćemo se kasnije vratiti po njih. Pa evo, i ovo mi smeta, i ovo. Ok, uzet ćemo dosta ovog kamena, pošto nam treba za krov i tako dalje, treba nam oko kuće nešto da pravimo. Ne znam što bih mogao još ovdje da ostavim lopatu, na primjer. Ajde uzmem još ovog kamena. I uzeli smo dosta kamena i idemo
gore da se vratimo kući. Skinut ću stvarno ova vrata ako me budu ovako nervirala u buduće. Ali mora da neće, mora da malo da uvežbam bolje. Moram brzo totalno da uđem u kuću. E, uzet ćemo ovdje šta mi biše treba. Ja mislim ugalj. Da. Ugalj da bih napravio baklje, pošto mi je kuća onako malo dobro je, vidi se u njoj sve. Mislim, ne kuća, nego ova radionica, vidi se sve u njoj. Ali nije to to, znači treba malo baklje da se stavi da bi se vidjelo bolje. Evo ovako, napravili smo i radnu tablu, ona će sigurno trebati u ovoj radionici. Pa nema veze, za početak stavit ćemo je ovdje, pa ćemo je kasnije premještati. E, samo da vidim, ajde da napravimo baklje, samo da vidimo koliko ćemo moći baklje od ovoga da napravimo. 52, nije mi...